ovako. Uvek je zanimljivo čuti šta zvezde kažu za trenutno neke od najaktuelnijih estradnih ličnosti. Danas smo ovde sa već dobro poznatom Anom Đuričić-Rakić, astrologom i psihologom, koja će nam otkriti šta očekuje poznate ličnosti u mesecu oktobru. Ana, dobrodošla. Da li si spremna da počnemo? Hvala, najlepše. Opet pozdrav za gledaoce, naravno, kao i uvek, da, jesam. E, ovako, krenut ćemo od naše najveće balkanske zvezde, u pitanju Aca Lukas. Evo, on trenutno snima novi album, koji će uskoro izaći. Takođe, priprema se i koncerti, kao i premijere filma Stravično. Šta zvezde kažu za Acu u nekom narednom periodu? Obično se kaže da neke stvari u životu, podeljenih smo mišljenja, onako, eto, to se dešava tako slučajno, a neko kaže, ne, ništa nije slučajno, naravno, pa sad ili znaš ili ne znaš. A kod Ace stvari se dešavaju zaista na najbolji mogući način i uopšte nisam iznenađena, jer planetarni aspekti, tako raspored planeta, trenutno je Venera u sazvežđu Škorpiona, Ace je Škorpion. Naravno, u novembru će proslaviti rođendan. Naravno, tu mu pomažu sve planete da ti njegovi ciljevi koje je postavio upravo povlači poteze u pravo vreme. Aca obično komentariše da on ima malo zazor, pa neće da sluša nekakve prognoze i predviđanja, mada negde, naravno, jasno je njemu da stvari u životu nisu slučajne. Tako da njega očekuje izuzetno veliki uspeh u periodu od njegovog rođendana, znači od 3. novembra, može da očekuje do 11. novembra da će zaista takav odjek napraviti i dobiti, čega očekuju neki važni koncerti koji se neće dešavati ovde u Srbiji, nego van Srbije, bolje od onoga što on očekuje i što pretpostavlja nego što misli. Upravo to je onaj faktor sreće, kako je umem da kažem, uticaj Jupitera, a i drugih planeta, koji će uveličati taj njegov uspeh. Znači, imaće uspeha bukvalno na svim poljima. Sjajno. Mislim, mi to negde uvek od Ace očekujemo, ali lepo je čuti šta kažu i zvezde. Evo, sledeći na listi nam je Dragomir Despić de Singerica. On je nekako malo i odmarao u poslednjoj i sad se ponovo vratio nastupima. Znamo kakve ga sve kontroverze prate. On se ne da, on fura taj svoj fazon. Evo, nedavno je imao jednu situaciju gde se pisalo da se potuko s nekim gospodinom, što je on demantovao. Šta zvezde, da li su mu naklonjene u ovom periodu? Šta se dešava? On ima veoma specifičan horoskop i naravno psihološki, on je zanimljiva specifična ličnost. I sad, budući da je on vodolije u horoskopu, ume onda se prilagodi u raznim situacijama, da ispliva, da prevaziđe razne prepreke, naravno. I ono što je po meni, trudim se da budem objektivna kogoda je u pitanju, naravno, fantastično, bez obzira na sve potencijale koje svako od nas ima, u stvari njegov najveći potencijal koji ja naravno prepoznajem kroz njegov horoskop je njegova mentalna snaga. Znači, mentalno on ume da prevaziđe te različite situacije, ali negde, s obzirom opet na senzibilitet koji on kao umetnik ima, negde je potrebno da prikoči. A da bi on prikočio, za to je jako, jako važnu ulogu ima upravo njegova partnerka. Ona je ta koja može na najbolji način da ga negde prikoči u nekim situacijama, jer neki put postoje razne tehnike psihološke, izbroji u sebi, diši duboko i još druge, gde treba prosto da se izdigne iza situacije, da ne obraća suviše pažnje na neke provokacije koje bi njega pokrenule, jer on je taj koji u stvari provocira. On je izvor provokacija i njega mogu da sa sigurnošću kažem da očekuje neki novi talas uspeha od 23. 4. oktobra. Sjajno. Evo, sledeći je Darko Lazić, koji je nedavno po 3. put postao otac njegove partnerki Katarini. Ovo je prvo dete. Ne znam koliko ste upućeni. Oni imaju sjajnu neku lepu ljubavnu priču koja datira još iz nekih mlađih dana i putevi su im se razdvojili pa su se ponovo spojili. Nekako baš jedna lepa priča, dostojna hollywoodskog filma. Pa evo, s obzirom da je dobio dete, pretpostavljam da su mu zvezde izuzetno naklonjene. Vaga, naravno, koju on ume da uživa u životu i u nekim raznim situacijama. E sad, neki puta, naravno, to uživanje u životu
kad su lepe stvari, koliko treba preterivati, koliko treba biti umeren, to je sad diskutabilno i naravno zavisi opet kod svakog od nas individualno, ali zaista ne čudi me i za njega je bilo za očekivati da upravo ovaj oktobar je veoma sjajan period i u oktobru ga također očekuju izuzetno lepi događaji, ne samo na privatnom nego i na poslovnom planu, negde od 21. oktobra, pa posebno kasnije u novembru, on će imati novi uspeh na koji će biti veoma ponosan. Pevačica Aleksandra Bursać onako imala je dosta nekih uspona i padova ljubavnih u životu, ali evo divno je videti da je ona napokon stala na ludi kamen i to isto sa kolegom koji je verovali ne 10 godina mlađe od nje, ali to se uopšte ni ne vidi jer zaista i ona je onako dosta mladolika, tako da ta razlika apsolutno kad ih pogledate se gubi. Evo šta za nju kaže horoskop? Aleksandra je škorpica, kako ja volim da to podvučem, i ja jesam očekivala, čak sam, ne znam, na neka pitanja ranije kad je reč o Aleksandri rekla da će druga polovina godine zaljubiti emotivno važna i bitna i da će se afirmisati, tako da drago mi je da ona potvrdila ta predviđanja, naravno. Ona je to uradila isto u sjajnom periodu, u dobrom periodu. Znači, šta god u životu da radimo ili da planiramo, važno je opet imati koliko je moguće informacije o tome kakav je period u kome se nalazimo i naravno šta možemo da očekujemo narednih meseci ili narednih godina. Ovo je sjajan period za nju i to, ta ljubavna priča će potrajati i ona će biti presrećna, a ta ljubavna priča, odnosno ta hrana koju ona bude razmenjivala sa svojim partnerom, će se odraziti na nju da će ona i na poslovnom polju zablistati. Tako da optimista sam kad je reč o nekom novom poslovnom uspehu za nju, posebno u novembru mesecu će ona napraviti prijatno iznenađenje. Dobro. Evo sledeći na našoj listi poznatih je Nenad Marinković Gastos. Gastos je imao stvarno jedan, da kažemo, turbulentan početak godine i da kažemo do skoro. On je negde izjavljivao da više nikada neće ući u reality, pa možda će da uđemo. On je na kraju je završio reality. Imamo taj tajlandski zatvor, imamo svašta nešto, pa je li to neka nenormalna slika njegovog, ne znam, on je šta beše u horoskopu? Riba. On je riba, da. Šta kaže horoskop za Gastosa? Pa i on ima, naravno, svi mi imamo jedinstvene horoskope, pa u njegovom smislu i specifičan na taj način da on zaista ima te neke velike oscilacije ili turbulencije koje ga prate, a opet usuđujem se da kažem javno, on ima taj faktor sreće da ispliva iz nekih situacija, naravno on je veoma inteligentan i snalažljiv i sposoban i duhovit i talentovan na razne načine, dobar zabavljač, showman, sve su to bitni atributi sa kojima on nastupa, naravno pred publikom, pred nama. Ne čudi me što je rekao da neće, pa je ušao ponovo u reality. I ono što mogu opet astrološki da tvrdi kad je on u pitanju, on ima sjajne aspekte da će u tom realityju ponovo zablistati i napraviti sjajan uspeh. Njegova godina, samo treba do kraja godine da bude pažljiv, da imaće dva izazova, imaće u novembru i decembru veće izazove. Treba prevaziđe ta dva izazova jer sljedeća godina je ponovo njegova zlatna godina. Dobro. Tu nam je Jovana Pajić. Jovana Pajić, ok, znamo svi da je bila u dugom braku sa Aleksandrom Cvetkovićem iz Tropico Benda. Razišli su se mirno, nekako uvek jedno u drugom imaju samo reči hvale. Dosta se spekuliše s kim je ona u vezi, da li je, nije. Evo, nedavno se vratila sa jednim velikim hitom. Pa, šta imate za nju da nam kažete? Jovana Jarac u horoskopu. Ume ona da čvrsto stoji na zemlji kada su u pitanju razne neke situacije i privatne i porodične i poslovne i ne čudi me što je ona zadržala, dešava se, nažalost, ređe je taj dobar odnos sa svojim bivšim suprugom. Naravno, ona se trude se zajedno da odneguje da bude tako. Napokon je došla, da kažem, ono uslovno neko njeno vreme, ali iz astrološke vizure povoljni planetarni aspekti da je taj novi hit koji je ona naravno uspela da promoviše i da objavi zaživeo na način da će joj doneti ne samo dalji uspeh kad je reč o tom hitu, nego Jovanu sljedeće godine
očekuju još bolji planetarni aspekti, još bolje nove mogućnosti, a idealan period za nju je period od marta meseca sledeće godine, sredina i druga polovina. Od Jovane možemo da očekujemo nastavak uspeha kroz koju ona sad prolazi. Sjajno. Nekako razvod Harisa Džinovića je nešto o čemu su gotovo svi mediji pisali i kod nas u zemlji, a i na širom Balkanu, to jest. Videli smo da je on onako to sve malo teže i prihvatio, za razliku od Meline, čini mi se. Nekako sad se primirio više toliko i čak šaljivo vrlo odgovara na pitanja koja mu novinari postave vezano za bivšu suprugu. Desila se i neka podela imovine. Videli smo da nije baš nešto bio previše srećan kad je izašao iz suda. Šta nekako njega očekuje? Kako će se ta cela situacija razvijati za Harisa? Haris je vaga i sad, naravno, psihološki je jako važno kad nam se nešto desi pa nije po našoj volji, ukusu, ne dopada nam se ili je stres, naravno, a to je bila prilično i stresna situacija za oboje, taj razvod, naravno, za njega više. E sad, kad on ima u ovoj fazi taj neki duhoviti osvrt da tako prokomentariše, psihološki to je jako dobro. Znači, mislim, prosto treba neko vreme, neko manje, opet razlikujemo se individualno, neko duže, da neke stvari preboli, prevaziđe, da premosti. Mislim, prvo da tu nema nastavka tog nekog njihovog ljubavnog zajedničkog odnosa života, da njega očekuje nova faza kada je reč o ljubavi, o tim nekim vezama koje on bude imao, ali te neke veze koje i dešavanja na ljubavnom polju neće se ustaliti. Sad opet pravilo je da nema pravila kako kod koga. U svakom slučaju, on je izašao iz tog nekog, da kažem tako, iritirajućeg, težeg perioda, jer zaista to ga je prilično potreslo, jer naravno u pitanju je porodica, pa u pitanju je imovina, pa sve je bitno, normalno, ali ono što jeste dobro, on može negde da se očekuje nekom novom uzletu, da se nada i da očekuje neki novi uzlet krajem sledećeg godine, a 2026. je za njega jako bitno. Nije to tako daleko, prosto stepenik po stepenik, napravići on novi uspeh. Kada smo već kod razvoda, imamo i glumca Milana Kalinića, koji je onako poprilično šokirao sve kada je izašla vest da se od supruge razvodi nakon 18 godina. Šta možete da nam kažete vezano za Milana Kalinića? Pa posle 18 godina, naravno, ili posle nekog dužeg perioda kada dođe do razvoda, to jeste malo uvek kao iznenađujuće, nespremno. I sad zavisi opet kakav ko od nas ima stav kad se nalazi u ljubavnoj ili u bračnoj vezi, pa kakva su očekivanja, naravno to treba da traje ne znam koliko dugo, pa tu opet nema pravila, ono kao što sam rekla. Milan je devica, njegova Sandra je blizanci u horoskopu. Naravno uvek je lični horoskop, lična karta. I to što smo nešto rođeni u horoskopskom znaku ne mora mnogo da znači u tom nekom uporednom odnosu, ali njih dvoje zaista jesu sjajno funkcionisali za jedan određeni period. I te neke razlike koje postoje između njih, ne samo kada je reč o njihovom horoskopskom znaku, nego kompletnom horoskopu, prekid je bio neminovan. Ako se posmatra iz astrološkog ugla, ja nisam optimista da oni mogu da naprave, daj Bože da grešim, ali ako govorim kao astrolog, nisam optimista da oni mogu da naprave tu neku novu konekciju, da prevaziđu taj prekid. Prosto svako će nastaviti svojim životom, građenjem nekih novih odnosa, postavit će sebi neke nove ciljeve, što je sasvim i normalno. Prosto neke ljubavne priče, da li su bračne ili nisu bračne, traju određeno vreme i onda se ugase. Ali to ne znači da ne treba sebi dati šansu, naravno, uživati u životu, uživati u nove ljubavi. Imaće Milan novu ljubav.
A, dobro. Evo, za kraj sam ostavila jednu zaista posebnu damu. U pitanju je legendarna Mira Škorić. Ona se nakon duže medijske pauze, da kažemo, vratila na velika vrata. Uskoro snima sa Acom Lukasom duet, koji je već do duše snimljen, uskoro izlazi. Oni su po 26 godina već imali jednu sjajnu saradnju. Što se Mire tiče, eto, zanima nas, ona je stvarno prošla kroz jedan težak period proteklih godina. Svašta nešto je se izdešavalo, ali Mira i dalje vrlo, vrlo vlada veoma i svojim glasom i tako dalje. Tako da, eto, zanima nas šta možete da nam kažete za nju. Mira, rak u horoskopu, i ona zaista po mnogim svojim, ako se posmatra psihološki profil, naravno, aspektima ne podsjeća na tipičnog raka, ne podsjeća, ali privatno ona zaista jeste, znači, ono kao iza zida, i ono što publika ne može da vidi, ona jeste jedna nežna račica, i to se negde, naravno, ta neka njena hipersenzitivnost uvek nam se odrazi pre svega na zdravlje ili na neke druge aspekte, ali u svakom slučaju izuzetno jaka, i hvala Bogu što ima toliko energije i toliko je uporna u ciljevima koje postavi. Ovo je, pričali smo već o tome da škorpioni i rakovi prolaze jedan sjajan pozitivan period, i mene uopšte ne iznenađuje da su njih dvoje napravili saradnju, i njih dvoje mogu da funkcionišu na beskonačno duge staze. Aca Lukas i Mira, naravno, on je škorpion, ona je rak. Oni se sjajno uklapaju, kao ono kockice kad složimo. Tako da, ne samo da oni vokalno odgovaraju i mogu da naprave te neki veliki hit, to bude zaista muzička senzacija, oni su negde i po energijama jako bliski, znači u toj nekoj prijateljskoj, pa čak ono, mi ne biramo naravno roditelje, decu, braću, sestre, ali se sa nekim ljudima prepoznajemo, mogu da nam budu kao sestra, brat. Upravo su ti aspekti između njih izuzetno naglašeni. Tako da Mira zajedno sa Acom može da očekuje veliki uspeh. Jako su je važni datumi sad od 21. oktobra i onda je izuzetno važan period negde od 3. novembra. A posebno još bitnija, još važnija sljedeća 2025. godina. Ana, ovo je zaista bilo sjajno i zanimljivo, kao i uvek. Mnogo ti hvala što si opet, da naglasim, izdvojila vreme za Hype televiziju. A mi se nadam da će ovi naši poznati o kojima smo pričali pogledati ovo, pa malo i oslušati šta si ti sve to rekla da ih očekuje. Nadam se. Hvala još jednom i vidimo se naravno idućeg meseca. Važi, hvala najlepše. Gordana Goca Džahverović je u jednoj emisiji otvoreno komentarisala raskid Anđela Rankovića i Anite Stanojlović. Teodorina majka i Anđelova nesuđena svekrva istakla je kako joj je Anđelo postupak naglog prestanka emocija vrlo poznat još iz perioda dok je bio sa njenom ćerkom, pevačicom Teodorom Džahverović. Ta ljubav je pukla, meni to nije jasno. Čudno mi je da su kod njega prestale emocije, poznata mi je ta priča, rekla je Džehva pa otkrila. Anita se promenila na bolje, vidi se po izgledu, ponašanju, govoru, ona je radila na sebi, a ona, ako želi u porodicu Ranković, mora da bude po PS-u. Ipak su oni treća porodica u Beogradu, rekla je Goca u jednoj emisiji. Ona se dotakla Anitinog upoznavanja sa njegovom porodicom. Sigurno jeste, išli su na ručkove, upoznala i mamu i ujku, rekla je Džehva pa dodala. Ona se jeste zaljubila. Verovala je da je to moguće, da je ljubav moguća, a Anđelo je bio zaštitnik prema njoj, pa joj je i to prijelo, rekla je Goca. Ako je, ne, ako je ova šoljica sada, ako je ova šoljica, bitnija. E, nemoj mi s tim pričama, Znači, hvala ti na razumijevanju, hvala ti na svemu. Poći ću, radit ću ono što sam ja namjerila. To je to. Ja te priče da je šoljica bitnija od ovoga ili onoga, tu su mnogo krupnije stvari u jednu šoljicu, razumiješ? Radim za tu šoljicu. Ne, onda ne radiš, onda nemoj da pričaš to radi zbog stvari. Uradit ću ono što sam namjerila, a ovo im neću se pojaviti. Sve ću nadopuniti. Taman ja bila sahranjena za mjesec dana od ovog dana i sad se ne šalim kad ti ovo kažem. Neka ide sve preko mojih leđa, ali njima ću sve lično vratiti. Lično ja ću im vratiti.
kad se desi sve što se desilo, e onda će da se vati za glavu. Znači, ja neću stati, sutra idemo odavde i bacite mi ovdje, evo danas je u Bleskoj. Pa ćete, jeste htjeli šov, izvolite šov. Jebno. Ne, ja nima tala na tvoju svijest. Ja imam svijest. Odlično. Na tvoj razum. Da, takve stvari ne reći. Jebika. Ako ćeš drugi samo da budeš okej, ja hoću, prvo hoću svoje, neću da dozvolim da ti ljudi i dalje prolaze nekažnjeno. Pogotovo za sve ovo što sada i dalje rade. Neću da dozvolim. Neću. Željko Mitrović će na svojoj televiziji, televiziji emitovati kada se najmanje bude nadao moj pokušaj sam. Zbog Željka Mitrovića. Eto, molim te. Neće biti svjesna šta sam sve. Ma ne da zbog Željka, nema molim te zbog sebe. Ma nema to zbog sebe, meni ništa ne može da bude, shvati. Ko sam ja? Znaš, ko sam ja sutra? Osoba koja je mučena od strane Pinka kao i ova, ona, sve koju da. Ko? Tas. A ko je on? Koji je napravio sve što je napravio sve. On je taj, a ja sam jadnica, neka budem jadnica. Ali neću im dozvoditi. E, mene oni do svega. Neću. Prešli ste se. U igri samom su se prešli. Mnogo su se prešli. Jer ne znaju koliko sam ja luda i spremna na sve. Uopšte ne znaju koliko sam ja spremna na sve. Jer oni polaze od sebe. Oni znaju da oni nisu spremni na sve. Nego samo preko nekoga tamo. Ja sam samo za sebe spremna sve da prođe. Samo za sebe. I oni to ne znaju. I sada će saznati, pošto me ocjenjuju, igraju se sa mnom, najmanje im treba nasilje. To ne smije ni da se pomena, kamoli da se uradi. Ja ću popisati kraj reality programa. Kraj. Molit će me. Vjerujem, molit će me. Za ono što ću ja da uradi. Morat ću to da p***ce, ja moram. Ja sam sad već primorana. Jo, majko. Šta ti kažeš za Gastu za Anđelu? Ajde, stalno mi pitaju ovdje, brate, 500 pitanja za to. Gastu za Anđela? Da. Limunada, faz. Što? Pa, brate, nije mi ništa sad nešto spektakularno, ali su mi slatki i simpatični, ali nemam nešto ono. Ne znam da ja znam. Nisu mi nikakav efekt ostavili pa da imam neki fokus na njih. Evo je direktorica. Sretan petak. Respekt direktoricu. Pa ne znam, meni su simpatični, brate, pa iskreno. Pa jesu, ali ono, to je to, slatki su mi, ono, nemam šta kažem, ono. Ništa, simpatični. Normalno mi se muvaju ovo ono i to, znaš, ništa ono, brate. Kako dobro, ali imaju tu neku zdravu, da kažeš, zdravo teme. Da, ali ja njih mnogo vidim po TikToku mi, brate, baš mi iskaču njihovi klipovi i gledam i simpatični su mi. I, ali tipo, nemam neki sad nešto, kako ti objasnim, ono, normalica su mi, valjda, pa nemam što ni da komentarišem, da imaš. Kažu, Anđela danas pa otključila gazoza, a dobro, ako se malo pokačili, to je normalno. Ali šta znam, brate, ništa sad tu nešto pretjerano. Pa nemam pojma, brate, ne znam. Iskreno ti kažem, meni su hit, oni mi ima i gruja, iskreno, oni su mi onako baš hit. Ne, oni su mi, brate, jezivi. Pa u negativnom smislu. On je sociopata, brate, teški, brate, ono jezivi, brate, majke. Mogu zamisliti se mužeo kako je jeziv, brate. Da, on mi je baš ono, a zato što... I ona mi je, brate... Zato što to ti je, evo mi je direktorica moja tu isto. Respekt za direktorica. Iskupljači perija su bile. Ona mi je nekako...
Brate, nemam pojma kako ti objasnim. On je ostavio, brate, istu ženu, brate, zbog nje i ćerke, razumeš? Ko? Pa, Gruja u petici ti se razvela zbog Mime, razumeš? Kako ostavio decu, ne razumem. Pa, brate, razvela se, ostavio ženu, ostavio decu kući, otišao solom, razumeš? I, brate, ja njega sad kapiram, on ti je ono u fazonu samo da je zadrži, kapiraš? Bilo kako samo da je zadrži, kapiraš? Brate, dečko je bolestan, razumeš? Jebiga, razumeš, kad izgubiš... Neko bolestan u glavu. Ma, brate, meni je... Ma, ono su joj, koji su ono pek bolesnici sad ove godine, druže. Da. Mišljenje Matej, iskreno, dečko je folirant, dečko je debil, ono što sam videla šta on priča, neki bajezga, neki budalaštine, on mene dosta podsjeća na ovo kakanog, brate, iskreno. Dosta me podsjeća na tu glumu. Ali, brate, znaš, ušao si, uvotio se zaneli kao neka priča, znaš, kao, znaš, da je ona tu bila, ono, koperašica, ovakav, s Janjušem u tom odnosu, je to kopiraš taj isti odnos sa ovim degenerikom, Đoletom. Znaš, ono, brate, smisli, brate, nešto novo, smisli, budi kreativan, jebate, nemoj da kopiraš, brate, nečije učešće i nešto, baš je... I kao, ja to nisam pratio. Jedan dva puta. Pa imamo zajedničku drugaricu, znam ko je, zna ona ko sam ja i to. Nikako ne ulazi, uništit će te i okrenuti priču. Ma gde ću, ja da idem tamo. Ljudi, da si ja cepam, šizofrena cepanja da dobijam, pa nisam luda, brat. Nisam ja toliko ni psihički sad stabilna ko što sam bila, pa da mogu, znaš. Ja mislim da bi on plako ko kišna godina. Naravno, ali stvarno me ne interesuje, mislim ono. Uđi s bebom u naručju, najjače ću mu pokažem dete, druže, neće je videti, brate, jeste vi normalni. Pa misli uđeš, brate, s bebom ili kao cuclu iz bebinu i usta staješ njemu usta kao. Pa šta mu stavim, bebinu pelenu mogu da mu stavim usta. Na glavu. Evo, broj mi, brate. Ej, ja. To ću ja njemu da donesem dete da vidi, brate. Ko je pričao nešto, bio je neki misiji pričao da si ti abortirala već više puta? E, Sale Lux, njega ću da tužim, brate. A, u, druže, kakva budala. Druže, kao nije stran abortus, pa znam, misliš šta priča seljačina, brate, na svu ovu muku on meni priča o tom. Jebaću guste, a odmah sam poslala poruku tamo da puši k. Strašno. Pite za Ivana što je pljuje, ne znam da je Ivan pljuvao Milicu. Ne. Ja bih hoću elitu, pa bukvalno, verovatno. Je to, mislim da mu je to karta ulaska, budale, bre. Da, ti ne znam koji se sve kači na mene. Ti ne, druže, mene komentariš neki ljudi, brate. Ne znam ni ko su, ni šta su. Mislim, kapiram ja sad situacija tako kako jeste i to, ali... Brate, ona, priči neke gluposti, zamislim.